Tu ljude ki dok čekamo suprugu da dođe iz pekare, mi ćemo napraviti jedan zajednički video tekstinu. Ha? A ona je otišla kao da je otišla na Kvatrić. Na tekstinu. Hej. Hej. Što je bilo? Ha? Što te muči? Ha? E? Je li ti lijepo, mami? Ha? Je li ti lijepo? E? Hoće tata dignut? Ha? Hoće li? Oooo, vidi me! Jupi! Evo me! Cijeli sam u kadru! Jupi! Jeee! Što je bilo? Čekaj, što je bilo? Ođe drugačije sjedi, čekaj, mama te krivo i postavlja. A? Opa, čekaj. Evo ga. Hoćeš ovak sjedi? Ne. Ovako, najbolje, tu ti me kamije. A? Čekaj. Što je bilo? Čekaj. Evo ti Duda, Ivane. A što je bilo, Ivane, a što je bilo? Je ti žedan? A? Čekaj. Ivane, kamera snima. Jesi žedan? A? A? Jesi žedan? Znači da te vodi za to. Čekaj. Sad ću te tvoje vodi da čekaj. Eto nas uvijek nazad. Otišao sam malo me po vodicu. Možda je žedan, hoćeš pit vodice, Ivane? Evo vode. Ajde. Bravo! Što je tako teško? Ha? Jeli, što je tako teško? Eto ljudeki, mi čekamo frizerski salon da dođe 10 sati, jer smo išli ranije, tako da tu budemo bliže, a kod nas se gore neke kopa provode neke vodovodne cijevi i tog svega, tako da eto, sad čekamo da je supruga ovdje otišla kao nešto kupiti. Kaj bilo, nećeš više? I tako, eto, sad čekamo nju da dođe. I tako, Ivan je sa mnom. Pa mi se praktički uvijek i družimo zajedno i tako radimo nešto. Sad će biti svačega, bit će priča, bit će igrač. Igrat ćemo se zajedno i tako. Eto, malo po malo. Sve ide svojim tokom i kažem, eto. Tako da on. Jeli Ivane? Oooo, lalalala, vidi me, op, čup, op, čup, op, opa, čupa. Jeli me, kondisimo? Jeli Ivane, moj. Evo ide mama. Sad ćemo vidjeti šta je mama donijela. Eto, mama se zbunila.
Mama se zbunila, i ne poštuje zakonu, pravde, nego ide lijevo, desno, ola la, Potrajalo je, malo dok sam našla. Je, 5 minuta i 28. Potrajalo je dok sam našla pekar. Ajde, sjedi tu. Evo tebi burek. I te vruči. Burek. I pita kartone. Evo vidite. Ne, ovo neki tako ovako. Jel ti nemaš masnu stvari, ja imam ga ovo. Znači ga ja uzisam malo. I da mu nosi što pričam. Prije malo vode. Mami. Da, onda ćeš kad ja tam makne ovo masno, da će to. Da bi da je pala. Ja, ona je bio. Ovako ćemo vidu staviti. Ali tata jede, mama jede, mali dečko jede. Ajmo, ovako. Nosti jede mali. Ne me zamazat, pa k vragu idi! Mali! Gde? Ne znam što sam ja pored tebe. Pa Ivan, ne pozor da moraš na Ila! E, nećeš dobit više jesti. Da znaš, gotovo. Morat ću se hraniti ko nekad. Ivane, dosta je, bilo grupiranja. Evo, sina. Trudi se. Trudi što prije pojeti, pa će te uzeti. U koliko to sve košta. Ivo, zbrava se. Daleko ta pekara? Ma, ova prvi put se čini daleko, ali nije daleko dok znaš gdje je. Točno me gospođa dovela do pekara. Ivo, ba smisi me zamazan, pa ne mogu. Dobro, Boga, budemo ovo praviti. Imaš malo djeca. Ajde, prestani ne mazat. Ne mogu dosta svinja u salon. Boga. Ovaj djeta, što da te pas zapiša? Što ti nije smetalo dok je onaj čuta što nama pred vratima? Ok,
Pa što da ti? Onda je toliko masno, najte ti. Da. Evo se ljube maramičko. A je, dobar burek, ali masno malo tu. Da, evo ti ovo idem. Ajde, papaj. Dobar je burek, ne mogu se reći, nije. Ja. Ali da je drmat. Tako. Jo. Eto, ljudi dragi. Šta drugo reći? Imam najbolju suprugu na svijetu, a i najboljeg sina. Tako da, eto. Tako, uvijek moramo sve počiniti za to. Tako je. Sad ćemo mi, koliko je sati? 9:12. Aha, okolica, dobro. Znači. Evo ti sine mala vode, ako ti... Čekaj, da ga ti gledam. Dobro. Ja si, čao, draga moja. Eto, ljudi, evo, vidjeli ste kako smo doručkovali. Evo si, jedan ti plače. Da, ja zezam, ja sam morala sam ovo vidjeti. Eto, ljudi, vidite mog sina kako pije vodu. A kaj si sebi to bila uzela? Pite kalcone. To je šta? Eto, pite da sam ne kao, pa nije ti da kada ovo. Kad kažeš pite kalcone, pa ja znam šta je to. Šta znači pizza calzone? Ma mama, ja se masiram zubiće. Evo još jedna beba, ide jedna beba. Da.
Baš ste to vidio kamer. Eto ti vitamina D, sine. Nećeš ti pit vitamina D kad možeš imat lani vitamin D. Da. Da, da. Je. Viš kako nam ptice lijepo pjevaju. Eto ljudi, ovo danas idem riješit. Ovo danas idem riješit, bit ću pravi macan pred kamerama. Ja ovdje nikad nosam. Evo ćeš ga ti prijeti. Ja. Od direktore dođite, ajde da mi pregovaramo kak ćemo mi ovaj tajnici. Čekaj. Nije ga nekad primim. Direktor, ajmo mi razgovarati o plaći ove tajnice. Mislim, ova tajnica va samo baca mene. Recite tajnice, vi ste na 0 kuna. Vi ćete volontirati u YouTube. Pa ti imaš cijelu kanalizaciju u nosu. Pa ti imaš cijelu kanalizaciju. Meni se nose na... Ну то види шефа. Ja mi ti šefe žive sa mnom. Šta te zanima? Ti si moja velika ljubav. Velika, velika ljubav. Jedan ti. No, Boga. Kaj ti imaš neku volju, neku maku. Evo, pogledajte moju suprugu, vidite lijepo lula u ustima, sad kad zapali lulu, bude lulala i to je to. I jedva čekamo naše zvjenčanje. Biće malo ovaj slatko, tako da nećemo ovaj put, nećemo zvati uzvanike, bit ćemo samo nas. Dvoje, mali šabaka, i... Kaj bi? Kaj mi masiraš? Kaj si? Kaj bi? Spavaš? Lupaš ti tako, tato će te i po guzi lupat. Milo moj. Ale više moj. Ajde. Tajnica, tajnica, Od kada ti? Kaj je puno nam tako?
Aha. A. Ja ne ljubim grudi, niti stavu. Da. Da, da, da. A, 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 a. A, a, a. Ko tebe voli škakaj, da čujem? Da. Ko tebe voli škakaj, meni mogu. Da. Tebi padne moment, sam napad. Da, da. Je, je. Da, da. Što je ima? Kaj ima zanimljivog dole? Da vidim. Tu ne mremo puzati. Ne, tu Ivane puzati ne mremo. Ej, Ivane. Ej, ajde prekini. Ivane, ne mremo. Ne, stavi ga u kolica i zakopci ga i neki ne. Ne, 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 bude. Malo on to. Malo razgledava, šta možeš, takav i takav. Koliko je sad bilo? 9.21. 9.21. Dobro. Kaj bi imali ribica? Ivane, ajde smiri se malo. Ivane. Evo ljudi, Ivane, Ivane. O, manjke ti još mi pas još. Kaj je bilo? Kaj je bilo? Da, da. Da, da, da. I da, da, da. I da, da, da. Možda hoće da se, možda mu je sad prevuče. Da. Ljudeki, mi se vidimo u idućem videu, to je za kada... Malac više ne može izdržati. Da, ajde. A dosta je dugo izdržao. Je. Bogme 23, vidimo se u idućem videu. Pozdrav. Tako je.